Postoje imena koja ne pripadaju samo istoriji. Postoje imena koje pripadaju narodu. Jedno od njih je Valter. Za većinu ljudi Valter je lik iz filma. Neuhvatljiv, pametan, uvek korak ispred neprijatelja. Čovek koji je branio Sarajevo. Ali malo ko se danas pita da li je Valter zaista postojao. I ako jeste, ko je bio pravi Valter? Ovaj dokumentarac nije o filmu. Ovaj dokumentarac je o čoveku. O čoveku čije pravo ime nije bilo Valter. O čoveku koji nije imao filmsku muziku u pozadini. O čoveku koji nije znao da će jednog dana postati legenda. Njegovo ime bilo je Vladimir Perić. Godina je 1941. Evropa gori. Jugoslavija je razbijena. Sarajevo je okupirano. Grad koji je do juče bio živ, šaren i glasan, pretvara se u grad straha. Na ulicama su nemačke patrole, u senci rade ustaške i gestapovske službe. Svaka pogrešna reč može da znači hapšenje. Svaki pogrešan pogled, smrt. U tom gradu, u tom vremenu, pojavljuje se čovek kog okupatori ne mogu da uhvate. Ne zato što je nevidljiv, već zato što misli brže nego oni. Narod mu daje ime. Ime koje ne govori ko je, već šta je. Valter. Valter nije bio jedan čovek u očima neprijatelja. Bio je mreža, bio je glasina, bio je strah koji se širio među oficirima. Jednog dana eksplodira skladište goriva. Drugog dana nestaje važan dokument. Trećeg dana nemačka patrola upada u zasedu. I svaki put isto pitanje. Ko stoji iza ovoga? Odgovor je uvijek isti. Valter. Ali Gestapo ima problem. Ne znaju kako izgleda. Ne znaju gde živi. Ne znaju čak ni da li je to jedan čovek ili više njih. Za njih Valter postaje senka Sarajeva. Ironija je u tome što pravi Valter nije ni bio naročito visok, ni naročito snažan, ni posebno upečatljiv na prvi pogled. Upravo to ga je činilo opasnim. Vladimir Perić bio je čovek koji je znao da sluša, da pamti, da se uklopi, da nestane u masi. Nije nosio uniformu, nije se izdvajao, bio je radnik, ilegalac, organizator i pre svega čovek sa jasnim ciljem. Decenijama kasnije film Valter brani Sarajevo stvorit će mit. Stvorit će heroja većeg od života. Čoveka kog svi pamte, rečenicu koju svi znaju. Ali film nije mogao da prikaže jednu stvar. Strah, stvarni strah. Ne onaj filmski, već strah da ćeš biti izdan, da ćeš pogrešnoj osobi verovati, da će neko progovoriti pod mučenjem. Pravi Valter je živeo u tom strahu, svakog dana. I dok su se Nemci trudili da razotkriju ko je Valter, on je gradio mrežu otpora. Radnici, kuriri, ilegalne štamparije, veze između ćelija koje se međusobno ne poznaju. Ako padne jedan, ostali ostaju. To nije filmski scenario, to je bila realnost. I zato je Valter bio opasan. Ne zato što je pucao, već zato što je organizovao. Ali svaka legenda ima trenutak kada prestaje da bude glasina i postaje meta. Gestapo polako sužava krug. Hapšenja postaju češća, mučenja brutalnija, a Sarajevo počinje da shvata da Valter nije besmrtan. Pre nego što je postao Valter, Vladimir Perić bio je običan mladić. Rođen je 1919. godine u radničkoj porodici. Detinjstvo nije bilo lako, ali je bilo pošteno. Od malih nogu naučio je šta znači rad, šta znači disciplina i šta znači ne skretati pogled kada vidiš nepravdu. U Kraljevini Jugoslaviji radnici nisu imali mnogo prava. Plate su bile male, radni dan dug, a razlike između bogatih i siromašnih ogromne. Mladi Vladimir to vidi i pamti. Kao tinejdžer počinje da se povezuje sa radničkim krugovima. Sluša razgovore, čita zabranjenu literaturu, uči kako sistem funkcioniše i kako puca po šavovima. U tom periodu ulazi u ilegalni politički rad. Ne zbog ideologije kao slogana, već zbog osjećaja da svet može da bude pravedniji i da se nepravda ne rešava ćutanjem. Sarajevo 30. godina bilo je grad suprotnosti.
kafane i siromaštvo, bogate četvrti i radnička naselja, smeh i strah. U takvom gradu Vladimir uči jednu ključnu veštinu. Kako da se uklopi. Nije bio glasniji od drugih, nije držao govore, nije se isticao. Bio je onaj koji sluša, koji pamti, koji povezuje ljude. To će kasnije postati njegova najveća snaga. Do početka Drugog svetskog rata Vladimir Perić već je poznat policiji. Ne kao nasilnik, ne kao ekstremista, već kao organizator. Čovek koji zna ljude, koji zna puteve, koji zna kako informacije putuju. I baš zbog toga, kada dolazi okupacija, on ne beži, on ostaje. April 1941. Jugoslavija kapitulira. Sarajevo pada pod okupaciju. Ulice se menjaju preko noći, zastave se menjaju, zakoni se menjaju, ali strah ostaje isti. Ilegalni rad sada više nije politički rizik. Postaje pitanje života i smrti. Za Vladimira to je trenutak odluke. I on je donosi bez mnogo razmišljanja. Ubrzo uključuje se u organizovani otpor. Ne na frontu, ne sa puškom, već tamo gde je najopasnije. U samom srcu grada. Njegov zadatak nije da puca. Njegov zadatak je da povezuje ljude, ćelije, informacije. Ako se mreža raspadne, otpor nestaje. Ako mreža opstane, grad se drži. U tom periodu Vladimir dobija ilegalno ime. Ime koje nije slučajno. Ime koje ne otkriva poreklo. Ime koje zvuči strano. Valter. Zašto baš to ime? Zato što se ne pamti lako. Zato što ne odaje nacionalnost. Zato što zbunjuje. I upravo tada Vladimir Perić prestaje da postoji kao javna osoba. Postoji samo Valter. Od tog trenutka njegov život postaje niz lažnih identiteta. Lažna dokumenta, lažne adrese, lažna zanimanja. Pravi prijatelji znaju samo ono što moraju. Prava imena se ne izgovaraju, jer svaka izgovorena reč može nekoga da košta glave. Ali Valter ne radi sam. Oko njega se formira mreža kakvu okupatori nisu očekivali. A radnici, žene, kuriri, čak i deca, ljudi koji na prvi pogled ne deluju opasno. I baš zato jesu. Sarajevo pod okupacijom nije bilo samo grad pod kontrolom. Bilo je grad pod nadzorom. Svaka ulica je imala oči, svaka kafana uši, svaki razgovor potencijalnog svedoka. Gestapo nije tražio vojsku, tražio je mrežu i znao je da bez nje otpor ne može da postoji. Hapšenja počinju tiho. Prvo nestaju pojedinci, zatim čitave grupe. Ljudi odlaze na posao i nikada se ne vraćaju. Sarajevo uči novo pravilo. Što manje znaš, duže živiš. U tom gradu straha Valter mora da deluje brže i opreznije nego ikada. Njegov dan počinje pre zore. Menja adrese, menja rute, menja lica. Nikada ne ide istim putem 2 puta zaredom. Nikada ne ostaje dugo na jednom mestu. Ako neko pita gde živi, on se nasmeje. Ako neko pita čime se bavi, on promeni temu. Tako preživljava. Ali Gestapo uči. Razumeju da Valter nije običan ilegalac. On ne ostavlja tragove, ne pravi greške iz brzine, ne deluje impulsivno. On planira i zato kreće sa pritiskom na one oko njega. Mučenja postaju svakodnevnica. Izdaje su neminovne, ne zato što ljudi žele da izdaju, već zato što bol ima granicu. U tim trenucima Valter donosi najteže odluke. Preseca veze, raspusta ćelije, žrtvuje operacije da bi sačuvao ljude. Svaki prekid znači poraz, ali svaki sačuvan život znači budućnost. Uprko svemu, sabotaže se nastavljaju. Transporti kasne, skladišta nestaju u plamenu, informacije cure. Za Nemce Sarajevo postaje grad koji ne slušaju. I u svakom izveštaju ponavlja se isto ime. Valter. Ali ono što Gestapo ne zna jeste da Valter ne komanduje strahom. On komanduje poverenjem. Ljudi mu veruju, jer nikada ne traži više nego što je spreman sam da uradi. Ne krije se iza drugih, ne gura druge napred. Uvek je tu, uvek prisutan, uvek miran. Ali rat ne oprašta doslednost.
Kako se mreža steže, Valter shvata da pitanje više nije da li će biti uhvaćen. Pitanje je kada i da li će taj trenutak biti kraj ili poruka. U Sarajevu počinju da kruže glasine da je Valter ranjen, da je pobegao, da je uhvaćen. Ništa od toga nije tačno, još uvek. Rat se bliži kraju. Godina je 1945. Frontovi se pomeraju, Nemci gube bitke, ali u gradovima rat je i dalje prljav. Sarajevo još nije slobodno i dok jedni već razmišljaju o kraju, Gestapo želi poslednju pobedu. Ne vojnu, već simboličnu. Žele Valtera. Mesecima već krug oko njega se sužava. Jedna veza je kompromitovana, druga je presečena, treća izdana. Ne znamo tačno gde je puklo. Istorija ovde ćuti, ali znamo jedno. Informacija je stigla do pogrešnih ljudi. Valter tog dana ne zna da je to njegov poslednji dan. Kao i uvek, kreće oprezno, bez pratnje, bez oružja koje bi ga odalo. Ne beži, ne sumnja, jer ceo rat je preživeo upravo tako. Zaseda se ne dešava filmski, nema duge potere, nema dramatike, sve traje kratko, prekratko. Na njega pucaju iz blizine, bez upozorenja, bez pitanja. Vladimir Perić Valter pada na ulici Sarajeva, bez svedoka, bez poslednjih reči. Umire kao što je i živeo, tiho. Već se ne širi odmah, okupatori ćute, otpor ćuti, jer niko ne želi da poveruje da je Valter mrtav. Previše puta su čuli istu glasinu, ali ovoga puta tišina traje. Kada istina postane jasna, grad ne reaguje burno. Nema pobune, nema suza na ulicama, samo jedan težak osjećaj koji se ne izgovara naglas. Osjećaj gubitka. Za Gestapo to je trebalo da bude pobeda, ali dogodilo se nešto neočekivano. Nakon Valterove smrti otpor ne prestaje. Naprotiv, mreža koju je gradio nastavlja da radi. Ljudi koje je povezivao nastavljaju dalje. I upravo tu leži najveći poraz okupatora. Valter nije bio jedan čovek. Bio je sistem. Sarajevo je oslobođeno nekoliko meseci kasnije. Valter to ne dočekuje, ali dočekuje nešto drugo, besmrtnost. Nakon rata njegovo ime izlazi iz senke. Dobija priznanja, spomenike, ulice, ali sve to dolazi kasno. I tada počinje druga priča. Priča o filmu, priča o mitu, priča o Valteru kakvog svi znamo. Posle rata Jugoslavija pokušava da razume šta je sve izgubila. Broje se mrtvi, podižu se spomenici, pišu se nove priče. U tom procesu ime Valtera izlazi iz arhiva i ulazi u javnost. Ali ne odmah kao legenda. Prvo kao tišina. O Vladimiru Periću se malo govori. Nema mnogo fotografija, nema ličnih zapisa, nema memoara. Kao da je i posle smrti ostao ilegalac. Oni koji su ga poznavali retko pričaju. Ne iz straha, već iz poštovanja. Jer Valter nikada nije voleo da bude u prvom planu. A onda, godinama kasnije, dolazi film. Valter brani Sarajevo. Film koji ne pokušava da bude biografija. Film koji ne objašnjava sve, već film koji stvara simbol. Filmski Valter je hrabar, nepobediv, uvek korak ispred neprijatelja. On ima lice, ima glas, ima replike koje se pamte. Pravi Valter toga nije imao. On nije znao da će jednog dana njegovo ime biti izgovarano u bioskopima širom sveta. Film menja fokus sa tišine na herojstvo, sa straha na prkos, sa anonimnosti na slavu. I to nije laž, to je drugačiji jezik. Jezik filma, ali važno je razumeti razliku. Filmski Valter pobeđuje, pravi Valter gine. Filmski Valter ima završnu scenu, pravi Valter ima ulicu na kojoj je pao, bez muzike, bez aplauza. Ipak film radi nešto važno. On čuva ime. U vremenu kada su mnogi zaboravljeni, Valter ostaje, ne kao spisak datuma, već kao ideja. Ideja da grad može da se brani i bez zidova, bez topova, bez vojske. Samo ljudima.
Rečenica sa kraja filma postaje večna. Vidite li ovaj grad? To je Valter. Ta rečenica nije istorijski tačna, ali je suštinski istinita. Jer Valter nikada nije bio samo jedan čovek. Bio je grad koji odbija da se preda. U tome leži snaga mita, ne u preterivanju, već u poruci. Poruci da otpor ne mora da ima lice, da hrabrost može da bude tiha, da najveći heroji često ostanu neprimećeni. Danas kada se govori o Valteru, retko se postavlja pravo pitanje. Ne kako je poginuo, već zašto je živeo tako kako je živeo. Kada se ugase svetla bioskopa, kada se završi film, kada nestane muzika, ostaje pitanje: šta nam Valter znači danas? Ne filmski Valter, ne mit, ne replika koju svi znamo, već pravi čovjek koji je hodao ovim ulicama. Danas živimo u vremenu u kojem su heroji glasni, u kojem se hrabrost meri vidljivošću, u kojem se istina često pojednostavljuje. Valter ne pripada tom vremenu. On pripada vremenu kada se delovalo u tišini, kada se ime krilo, kada je uspeh bio da te niko ne primeti. Vladimir Perić nije znao da će jednog dana biti simbol. Nije znao da će njegovo ime nositi ulice, da će postati deo pop kulture, da će se o njemu snimati filmovi. On je znao samo jedno, da ono što radi mora da se uradi. Bez aplauza, bez nagrade, bez garancije da će preživeti. I upravo tu leži njegova veličina. Ne u spektaklu, već u odgovornosti. Valter nije pitao da li će pobediti. Pitao je da li ima izbora. Danas, kada govorimo o otporu, često mislimo na velike reči. Ali pravi otpor je često tih. To je odbijanje da se povinuješ. Odbijanje da okreneš glavu. Odbijanje da ćutiš kada znaš da je ćutanje pogrešno. Valter je to radio svakog dana. Njegova smrt nije bila kraj, jer ideje ne umiru kada umru ljudi. Mreža koju je gradio nastavila je da živi. Ljudi koji je povezao nastavili su borbu. I Sarajevo je preživelo. Možda je baš zato njegova priča i danas važna. Ne zato što je bila savršena, već zato što je bila stvarna, sa strahom, sa greškama, sa krajem koji nije filmski, ali sa smislom. Postoji razlika između legende i čoveka. Legenda inspiriše, čovek uči, a Valter nam ostavlja lekciju koja je danas možda potrebnija nego ikad. Da jedan čovek, ako ne zna zašto stoji tu gde stoji, može da promeni grad. Vidite li ovaj grad? To je Valter. Možda ta rečenica nikada nije bila namenjena da opiše film. Možda je bila namenjena da nas podsjeti da gradovi ne žive od zgrada, već od ljudi koji su spremni da ih brane, čak i kada znaju da neće dočekati kraj. Ovo je bila priča o pravom Valteru. Ne o mitu, ne o filmu, već o čoveku koji je izabrao tišinu umesto slave. I zato ga se i danas sećamo.